Sad izvanično. Idemo po. Srđan Zviridonović u emisiji Na trening sa. Pozdrav. Kako si? Umoran, evo. Eto. Gazi se. Stižeš li da se odmoriš malo ovako između dva treninga? Pa stižem, odspavamo malo tako posle prvog treninga, posle ručka. Malo se odmori i sad nastavlja se. Ja sam čuo tokom snimanja treninga... Ćemo peški lift? Kako ti zgodno? Ajmo peški, a? Ajmo peški. Šta ti čuo? Čuo sam da te zovu Speedy. Da. Zašto Speedy? Pa, taj nadimak mi već u Austriju od malih nogu, zato što u Austriju teško da je neko izgovorio Srđan, moje pravo ime. Nije se lako. Ušto me poznat ovaj čovjek. Svešte. Hvala. I Spiridonović, Speedy, tako, uklapa se i isto zbog brzine, ajde. Znači, praktično njima je bilo lakše to da izgovore. Da, naravno, pošto u Austriju skoro niko nije znao da izgovori i Srđan od Austrijanca. Dobro, za njih to je rogoban. Ovdje, beš ovdje. Ima li nekoga? Nema nikoga. Nema nikoga, ako se najavimo. Kim se najviše družiš? Družim se najviše sa Gobeljom, Bakulom, Jovančom. Mislim, s njim sam od početka odmah, pošto ono i s koronom bilo i... Ali, među vremenu sad sam upoznao celu ekipu i svi momci su top i sa svima se družim sad. Polako, stepen po stepen. Dobro, brzo si se uklopio. Pa možda zato što sam ja Srbin. Pa naravno. Verovatno. Tako je. Kao Speedy Gonzales. Ajmo. Kaži mi ovako, ideš direktno, sad izlaziš na teren ili imaš neku obavezu u smislu masaže ili već kakva je procedura kod tebe? Ne, izađem sad na teren i čekam u ekipu i kreće trening. Možda malo lopta. Zato što obično tvoje kolege imaju bandažiranje, masažu i tako to, pa rekao, da li si ti možda... Pa ne, direktno pre treninga ne masiram se baš. Mm-hmm. Da ne pustim mišiće toliko, ali iskoristim tako posle ručka ili posle večere da se izmasiram. Tako da, to je to. Kaži mi, kako provodiš slobodno vreme, koga je jako malo, ako istinje za volju, ali kad se ukaže da imaš vreme za neki predah, pa, kako to izgleda? Pa izgleda tako da odem u sobu i legnem. Znači samo spavanje? Pa samo spavanje, da. Pa dobro, to je možda i najbolja varijanta, ipak odmoriš se lepo pa, i spremiš da, se za dalje izazove. Da, najbitnije se odradi dobar trening i onda da se odmori lepo, da bude spreman za sljedeći trening. Tako je. Tako da, zato su pripreme tu. Naravno. Uglavnom, tvoje neki kolege imaju razne hobije, neko voli da igrice, neko razne društvene igre i tako, da. To uglavnom rade u slobodno vreme. Zato te i pitam. Pa dobro, mislim sad kad se završu pripremi, to je ja u slobodno vreme igram isto tako, volim da upalim Sony, da igram tako s drugarima iz Beča, moj preko igramo online i čujemo se non stop. A šta voliš da igraš? Fortnite igram. A, sjajno. Da. To je... Inače, ovako da izađem s društvom, malo na kafu, i ručak, večera, šta god. Super. To. Kako ti se sviđa ovdje na Dečevaru? Lepo je. Jesi imao ranije prilike da budeš sve na ovoj planini? Nisam pre toga nikad bio na Divčibarama. I lepo je, svi imamo uslovi top. Tako da, obezbeđeno je sve da se baš lepo pripremimo. Kako je vama ovdje? Pa, hvala na pitanju, nije loš. Nije loš. Trudimo se da vaš rad i celokupan trud koji ulažete, a koji je zaista ogroman, ispratimo na najbolji mogući način. Da. Svaka vam čast za to. Svaka vama čast što ste vredni i što radite
sve ono što u krajnjem slučaju i očekuju od vas. Pa da, moramo, šta ćemo. Mi smo tu samo mala karika u lancu da ispratimo sve te aktivnosti. Da. A lepo se uklapam. Tako je. Pa ne volim baš po kiši da ni da igram, ja ti smeta kad je baš ovako veliki pljusak. Pa nisam baš fan od kiše, iskreno da kažem, ali nema vezu. Tako kako, neki jesenji uslovi su ovih dana? Pa da, mislim ovako vreme sad da nije bilo kiše bilo bi optimalno. Da. Ali šta je, tu je. Evo, tu su i navijači. Da. Imamo i podršku, svaki dan dolazi po neko od navijača. Da, svaka čast, znači. Speedy, mi ćemo sada tebe da ostavimo, da na miru možeš da treniraš, povući ćemo se na distancu, važi, kako važi. Ne bi ti smetali. Važi. Pratit ćemo svaki tvoj korak i nastavljamo važi. Diskusiju posle treninga. Važi, hvala, hoćem. Ali pošteno, kakav je bio trening? Odličan trening je bio. Posle ujutru trčanje, koje je bilo stvarno mnogo naporno, malo sa loptom igrali, bilo je odlično za završetak dana. Da. Si umorio onako malo? Vala, jesam, idem yes. Polako. Pošto dok nije bila upaljena kamera, drugačije si zvučao. Ma, umoran, mrtav sam. Ali tako i treba da bude. Naravno. Kaže mi, kakav je sad dalji plan? Prvo odmor po večer ili kako sad vide? Plan je sad tuširanje. Malo, ja mislim da ima malo vremena pre večere da se odmori. I onda večera i onda opet nazad u sobu i odmaranje. Mi malo. Bismo trebali usput da snimimo još jedno 5 emisija ako imaš vremena. Molim? Šalim se. Da smo u buku i još i to. Ne bi imao snage više za 5 minuta. Pa nema šanse kakve. Kako se vama činio trening? Odlično. Odlično? Pa ja ovako dok sam gledao pa sam se uborio, mogu misliti dok si radio. Njemu ništa lepše nego sad da se zalegne.
Znaš šta, ali posle se teško ustaje. To jest. Sada ako legneš, nema šanse da se digneš posle zvečera. Kaži mi, jesi dalje osjećaš ovako da su teške noge ili, ili je već malo bolje stanje? Pa ja bih rekao da je još gore. Još gore? Ne, teške mi noge, ono. Ali bit će bolje. Naravno. Treba prići preko toga i... I onda kad... uhvati svježina... bit će odlično. Onda posle ne zaustavite niko. Pa, ne bi trebalo. Idemo mi lepo na lift. Pa znaš šta, posle treninga... to je logično. Da. This is PD. S nama je Mister. Dobro ide to, dobro ide. Trening završen. Odlično trening, jasno. Jeste zadovoljni, Mister? Jes, jes. Stvarno sam zadovoljni, momci su zlatni. Jeste naporno, ali nema ljubavi bez bola. Tako je. Kako Speedy radi? Ste zadovoljni? Onako kako mora. Naravno. Zadovoljni. Sad imamo i mogućnost da naučimo opet italijanski. Da ćemo mi da krenemo da parlamo italijano di novo. Kako si bio? Koliko? Šta si bio? 6-7 mjeseci? Godinu dan. Godinu dan. Ali posle 6 mjeseci sam pričao ono odlično. Pa kad muka natera da te progovoriš, bilo šta. Vidimo se. Vidimo se. Ja, čao. Dobro, Mister je zadovoljen. Jeste. To je najbitnije. Aj nekako taman da stavi tačku na ovu epizodu. Ekstra. Super ispalo. Gobe, njega nemoj da snimate. Da ne ukvari se snimati. Pa je ovo, ne? Sada ti digam rating. E, baš te najbitno što se. Zez za mene zovu ovdje, razumeš? Manji će se gledao ti gleda ako ga vidim. Gledaj njega, volim. Pa šta da kažem sad? Rambo? Prate, ovo je najmanje dizanje tego. Majdje. E pa, Speedy. E pa. Završio si ovaj dan. Jes, hvala Bogu. I naše druženje u ovoj bez epizodi. Bez povrede. To je najbitnije. Tebi hvala najlepša na izvanom vremenu. Hvala i vama. Na razumevanju. Hvala i vama. Pa se vidimo nekom drugom priliku. Hoćemo vaši. Hvala puno. Ćao. Pozdrav. Ćao. Vidimo se. Nemam kartu. Mora čekam Jovanču, vrate, nemam karticu.